A? Šta je to? Ko je to? Ko je to? Ne, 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 nećeš tu, nećeš tu u vodu. Esi familio. Dobrodošli u novi. Daj ti napravi intro. Ajde, reci. Wow, wow, wow. Ne, to više bilo. Wow, wow, wow. Kao, zabajte se na kanal. Nemoj meni šaptat, tu njima moraš sve reći. A tražili ste me da snimim neki vlog sa gospodinom. Vidi ga. Vidi ga, što je mali. Veći od mene, bok ti ima 60 kila žive vage. Tako da, ovo je kan, nemoj sad leć kan, sad tamo ste htio pustiti. Uglavnom, on će se odmorit malo. Evo ga tu, ajde. Oj, jebote, sjeo je na ovo. Eto. Tako da, tražili ste me da snimim neki vlog, da vam pokažem koliko je kan naraso. Zapravo ima nekih 9 mjeseci, odnosno ne, pardon, 4 ili 5 mjeseci kad sam snimio zadnji video i odlučio sam to napraviti danas da malo popričamo, da vam ga posnijam jer su to tražili. Jesmo spremni, a? Jesmo spremni, kan? Šta njušiš? Divlju svinju, tartufe njuši. Tartufe da uzmemo para, kan. Ajde. Evo da ga vidite malo. Evo ga. Njuši, njuši, snif, snif, to. Bravo. Svaka čast, legendo. Familio. Ajde, idemo. Oj. Vidi ga što se gega, ko Nives Celsius. Da, za one koji još ne znaju, kan je srednjazijski ovčar, ima 9 mjeseci. Točnije prije nekih 2 tjedna, možda manje, je napunio tih 9 mjeseci. Ne u blato, kan, jebe mu u sunce. Evo. Ne, imaš bijele cape, majku mu. Ajde još tamo. Ajde gas. Vidite, od ovolikog puta frajer baš ugazi u blato. Vidio. Tene ćeš se i zamazat. Idemo. Ajde. Doći. Ajde. Ajde. Ne tak brzo, kan. Ne tak brzo. A bol njega briga. Uglavnom, 60 kila ima, već sam to rekao, ne znaš, ponavljam opet. I išli smo malo se prošetati, dan je baš ono ekstra, odradili smo stream. I rekao idemo malo u šumu. Da se prođemo. I to je to. Baš je ono fino. Ne znam kada, ali planiram u budućnosti snimat neki video koji će biti ovako u šumi. Da li ćemo raditi? Reći ćemo neke Big Mac u šumi. U srcu prašume. Ajmo legendu. Vidi ga. Trebate vidjeti kad mu rep počne raditi, kad bude ko propeler, skoro pa ne poleti. Jel tako mali, a? Čuj mali, ima više kila od mene. Vidi ga. Nives Celsius u fullu. Fuj to, idemo. Ajde, idemo. Kan, idemo. Aha, šta je to? Ko je to? Ko je to? Ko je to? Ajde, traži. Snif. Nema, on ima njuh, stari moj, takav da... Ovi policijski psi se mogu posramit. Dobro, nije baš tak, ne mogu se posramit, ali frajer ima toliko dobar njuh da on leži vani i ja kad idem iz ove druge kuće, kad izađem van, znači samo sam stajao iza njega, jedno neki 10 metara iza kuće, stajao sam neki 10 metara od njega, odnosno iza kuće, i samo jednom, i stari moj, osjetio da idem, bok te, i šprint. Plus, jako dobro mu ide mirisanje kolača i ovih ostalih stvari koje se naprave u kuhinji, tak da znao je ukrast već par puta, jel tak? Majstore, idemo! Tak da, dosta dobro mu to ide. Ajde, idemo! Gas! Jak je ovo gas. E, znate šta on voli? On voli ovako, ovo tu. Makar ovo tu će pregris, ne, ne, ne. Jebi ga, trula je kan. Ne, ne, vidi ga. Fuj to, fuj to. Idemo po drugu. Evo ga. Sjedi. Sjedni. Bravo. Evo ga. Ajde sad. Inače ga koristim ovako da šljaj sa drva iz šume, pa ako treba neko 0800-9955 nazovite i jeftini smo. Vidi ga, sad će ovako hodati dok mu ne ispadne.
Jer mu se ne da više u ustima to nositi. Ne, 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 nećeš tu, nećeš tu u vodu. Ne, na, kan, na, na, na. Ne, ne, kan. Ne u vodu, majku mu. Fuj. Gledaj ovo. A majku mu, vidi koliki put je jebote, ti učeš u... Ajde idemo, ajde dođi, ajde gas, ajde gas. Ta formula, brale! Šta da vam kažem, ljudi moji, uživancija, poslije streama, lagano, izać van with my best friend. Jel' tako? A umoran je on već. Jel' idemo dalje, Kan, ili ne idemo, a? Vidi, sjedi. E, Kan, da vidimo tenisice. Ha. Morat će to na pranje ići. Ovaj, daj mi reci, jel idemo dalje ili ćemo tu stat? Čuješ ti, familijo, tebi govorim. Uglavnom, pogledajte moju ruku, a pogledajte njegovu glavu. A za pogledajte moju glavu, pogledajte njegovu glavu. Velik si, da, velik si. Nije opasan po okolinu, ali opasan po sebe. Zebam se, kad recimo, kad je doma... To je takva pasmina, kad je zatvoren, doma je ograđen i cijeli dan je slobodan. Problem je kad netko želi ući unutra. Mislim, i to je realno i takav pas da čuva teritorij. Kad želi netko ući unutra, šanse nema, stari moj. Vidi ga. I šta ćemo sad, ha? Šta ćeš sad? Genijalac. Vidi ga, polomit će si ruke i noge. Na? Lekaj jam! Lekaj jam, Kan! Ma ne jebe, on ništa. Idemo. Ajmo. Ajmo. Gas. Gas. Idemo. Ajde, bravo. Brzo, brzo. Ajde. Idemo. Ajde. Ja, ja. Ako si nacrtam. Ne bi ti potrčao malo, a? Umoran sam, prijatelju, umoran. I od žena, i od vina umoran. Evo ga, ide, ide, ide. ABS. Ne, opet unutra, Kan, jebe mu sve. Ne, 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 ne. Ej, jebaj ga. Žedan si, malo prije si vode pio doma. Kan, fuj to. Nemoj, doma imaš sve. Jaj, vidi. Vidi Nike-ice, vidi Air Max-ice kakve su. I opet ide unutra. E onda idi. Ne mogu vjerovat. Ne, ludi kad vidi vodu ili nešto gdje je baš ono močvarno ili mokro. Zavali se ko divlja svinja unutra. Haos. Tako da eto ljudi, ja se nadam da ste uživali ovom vlogu. Nije nešto pretjerano dug, ali 6-7-8 minuta će biti. Tako da vidjeli ste, Kan je porasao, ima nekih, rekao sam, 60 kila, ne znam koliko je ugreben, nisam ga mjerio, ali da, 9 mjeseci i to je to. Ako želite još videa sa Kanom, lajkite ovaj video, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Kan! Moram i on pozdraviti. Dođi! Idi ga. Aj, čao!